Trasa brze saobraćenice počinje kod petlje Požarevac na autoputu Beograd-Niš. Završava se na ulazu u Golubac i nastavlja se na postojeću Dunavsku magistralu koja ide ka Kladovu. Brza saobraćenica duga je 67 km, projekat je vredan 337 miliona evra, a planirana je i izgradnja 24 petlje i raskrsnice sa lokalnim putevima. 2024. godine građani će iz Beograda moći da stignu do Velikog Gradišta za manje od sat vremena, a do Golupca za 70 minuta, kaže predsednik Srbije. Koliki je ukupni deo iste trase, koliko je potpuno nova trasa? Znači, ovih 23 km je potpuno stiglo. To sve znam. Ovde je 50-50. To je 50-50, što znači, da će nam oko 45 km biti nova trasa, a 22 km, dve trećine bude nova trasa potpuno. Ovo je zanimljivo, ide preko Braničeva i ponovo će buduće Braničevo, to je potpuno nova trasa ovde. Potpuno nova trasa. Ne ide uz Dunav, što je odlično, zaštitit će time taj deo. Otvara mogućnosti za sva sela. Ali će nam ovde biti potpuno dosta poletnih puteva. Izgradnja ove saobraćajnice jedan je od najvažnijih događaja za Braničevski okrug i jedna od stvari koje suštinski menjaju život tih ljudi, poručuje predsednik Vučić i napomenuo da je taj okrug po površini jedan od najvećih i po prirodi jedan od najlepših u zemlji. Čini mi se da decenijama nismo dovoljno pažnje poklanjali i Požarevcu, ali i svim okolnim opštinama od Žabara do Kučeva, od Petrovca do Gradišta i Golubca. I mnogo sam srećan što ovo radimo i hoću se zahvalim našim kineskim prijateljima i predsedniku Narodne republike Kine Xi Jinpingu koji uvek govorio da treba da radimo mnogo više, da se borimo, da naše zemlje moraju da idu ubrzano napred. Predsednik Vučić istakao je da će do kraja godine biti obnovljena Dunavska magistrala od Kladova do Donjeg Milanovca, a do maja ili juna i od Donjeg Milanovca do Golubca. Kada uradimo i marinu u Golubcu i druge infrastrukturne projekte i ako budemo mogli da povežemo i Ramsku tvrđavu i Srebrno jezero, mnogo više ljudi će dolaziti, a to će, kaže Vučić, značiti i mnogo veće prihode. Kada izgradimo brzu saobraćajnicu do Braničeva i Golubca, tada krećemo u nastavak te saobraćajnice, izgradnju nastavka saobraćajnice prema Brzoj Palanci, a onda od Brze Palanke krak, severni krak ka Kladovu, južni krak ka Negotinu. Time ćemo ceo istok Srbije povezati sa Beogradom, Novim Sadom, glavnim komunikacijama u našoj zemlji. Time ćemo moći da obezbedimo veće prisustvo velikih i značajnih investitora ovde u Braničevskom okrugu i dobro je da je Požarevac kupio deo zemljišta i kupio deo starih fabričkih prostora, te danas možemo velikim investitorima da ponudimo da dođu u Požarevac i očekujem da se time odužimo Požarevcu na strpljenju i na poverenju. Ambasadorka Kine u Srbiji Chen Bo ukazala je da je ovo još jedan rezultat saradnje Srbije i Kine u oblasti infrastrukture. Još uvek se sećam dana popisivanja komercijalnog ugovora ovog projekta pre oko dva meseca. Kada je predsednik Vučić sa nama podelio perspektivu kako će Dunavski koridor povezati divne, lepe krajeve Srbije. A već danas sve počinje da se ostvaruje. Zahvaljujući naporima naše dve strane, čestitam svima. Uverena sam da će istok Srbije postajati sve lepši sa više investicija i turista, poručila je ambasadorka.